Dobar dan i dobro nam došli sreda, a gde je sreda, tu je i među nama zajedno. Danas baš zajedno. E sad, gde je među nama, tu su svakako i najvažnije teme, vesti i aktuelnosti, toga nam barem ne nedostaje. O svemu pričamo danas, na svu sreću uz dodatak humora. U to ime, naši prvi gosti, tačnije Majini prvi gosti, dvojac koji ste gledali jutro su u vidu mentalnog razgibavanja, Marko Stepanović i Srđan Jovanović. E sad, u temi dana bavimo se veoma važnom inicijativom kojom se žene širom Evrope ponovo bore za davno izboreno, trebalo bi, pravo na abortus. Nakon toga otplovit ćemo u neke pozitivnije tonove i pobeći od svih ovih dilema i problema. To se najbolje radi pesmom. Znamo mi to vrlo dobro. U studiju nam stiže sjajni Aco Pejović, a sa njim i njegov novi album koji slušamo tokom celog dana. Ne prestajemo, zaista fenomenalni, ali dobro, čućete. Za početak, ovo su vesti dana po našem izboru. Novopazarci proveli noć budni u strahu od nabujalih reka zbog velikog nevremena. Gdje je ovo auto parkirano, tamo šupa, eno vidite sami, drva, paradajz, sve je to katastrofa. U Beogradu bilbordi mi nismo genocidan narod, ista poruka i na Kuli Beograd. Mi pitamo da li bi inicijativa za rezoluciju o Jasenovcu trebalo da ublaži značaj rezolucije o Srebrenici. Uz to je svima jasno da je napravljena zbog toga da opravda glasanje Crne Gore u Ujedinjenim nacijama. Savo Manojlović ostaje u izbornoj trci i posle pada njegove liste na Vračaru, za šta on optužuje Dragana Đilasa. Ono što se videlo iza toga jeste da je ova lista oborena sinhronizovanom akcijom Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića, tako što je advokat koji je ovo podnosio zapravo povezan direktno sa gospodinom Đilasom. Dragan Đilas tvrdi da je Savo Manojlović usmerio kampanju na njega. Koliki on to jezik ima, kad ste ga uz navodno protivljenje osetili duboko u grlu? Javne ličnosti u kampanji podrške za 15 devojaka žrtava seksualnog nasilja koje na suđenju prolaze kroz novu traumatizaciju. U temi dana zbog čega svaka žena u Evropi danas nema pravo izbora na abortus. A uživo među nama zajedno danas će biti Aco Pejović koji ima sjajnu najavu za svoju letnju koncertnu turneju. Novi album sa 12 pesama koje su praktično već hitovi. I da krenemo, jako nevreme pogodilo je danas Srbiju. U pojedinim delovima zemlje pada i grad. Sinoć je jako nevreme mnoge podsjetilo na takozvane superćelijske oluje sa kojima smo se prvi put suočili prošlog leta. U Beogradu je bilo mnogo vode na ulicama zbog kiše, ali je svakako najteže bilo u Novom Pazaru. Zato najpre idemo tamo. U Novom Pazaru je naša Katarina Radović. I Katarina, kaže nam kakve su razmere štete nevremena koje je sinoć pogodilo Novi Pazar. Još uvek se utvrđuju razmere štete koje su pogodile Novi Pazar. Građani se javljaju na broj 1985 štabu za vanredne situacije i prijavljuju štetu. Već se danas izlazilo na teren, čistile su se posledice onoga što je nevreme juče uradilo Novopazarcima. Izlila se reka Trnavica, poplavila je neka od domaćinstva. Na svu sreću, dakle, nije bilo žrtava kao u januaru protekle godine. Ali ono što ja vidim i
ispred sebe da dolazi novo naoblačenje, grmi, seva, najavljene su nove padavine i gradski štab za vanredne situacije u pripravnosti neće se spavati večeras. Kako su mi rekli, vanredna situacija je uvedena u Novom Pazaru odmah sinoć. Dakle, kao što sam rekla, izlila se reka Trnavica, ali su se na pojedinim mestima izlile i reke Raška i Jošanica, ali one nisu napravile veće probleme. Evakuisano je nekoliko meštana iz kuća blizu reke Trnavice, ali su oni naravno na sigurnom i te kuće jesu poplavljene. Materijalna šteta postoji, kažem još uvek, da se utvrđuje. Danas su ekipe Direkcije za građevinsko zemljište i privatnih firmi mašine na terenu, dakle, raščišćavaju se posledice. Neki putni pravci su bili prekinuti, posebno seoski, ali su uspostavljeni. I ja eto predlažem da čujemo šta su nam rekli i oni koji čiste posledice jučerašnjih poplava, odnosno jakih padavina, ali šta su rekli i mešteni koji žive pored reke Trnavice, koja nakon svakog jačeg pljuska zaista postaje ozbiljna pretnja. Ovaj put više nije u funkciji, kao što vidite da je katastrofa. Evo bili smo sad kod Bilalovića Almira, uz tok kod Ćatovića, kod Demrovića. Kao što vidite, mašine radu, saniraju da mogu ljudi u prvom roku da prođu autom, pešake, kako može. Tu je i deca u školi, trenutno danas jezda se ni ide u školi, ali tu je i bolest i sve i svašta. Sanirat ćemo da može da funkcioniše. Vidite, nema šta da se priča. Ovo ne može nikoga donio, nije nego je došlo. To otud bija, ja verujem, kakvi to bi odnijelo. Kamion bi odnijelo, kakva je voda bila. Svake godine mi ovde očekujemo poplavu. I to drastičnu poplavu. Ljudi plaću. Znate da su dvojice tamo da utopili lani. Ni krivi, ni dužni. Izgubili su život ljudi. Tu smo bili kompletno smo tu došli da branimo taj naše domove tu. Ali mislim da je najviše rešenje da se ukoriti. Ja se nadam da će vam vlast i obišli su nas i da će nam to završiti. Slušaj da vam kažem, živi mi majka, možda mi nećete verovati. Kako sam najprvu poplavu doživjela, kad se ona oblači, mene nemir uzme. Nemir me uzme. Briga sekiracije, ne možemo sigurno, ni antibiotici ne nam pomažu ništa. Ali ja se nadam da će to vlast rekla da se da odradi i da se nadam o tom koritu kao šiša ga željno očekujem. Hvala ti mnogo, Katarina. Vraćamo se mi sada u Beograd, gde nije bilo tako opasno kao u Novom Pazaru. Međutim, kiša jeste napravila probleme i to pre svega u saobraćaju, ali više detalja čućemo sada od naše Radice Stevanović. E sad, Radice, je li ostavilo nevreme traga i u glavnom gradu? Majo, jeste. Upravo kao što si rekla, nije za poređenje sa Novim Pazarom, ali svakako nevreme koje je sinoć oko 22 sata sa jakom kišom, grmljavinom i vetrom zahvatilo Beograd, a to su pokazali slike koje su kružile na socijalnim mrežama. Dakle, gotovo da nije bilo dela grada gde ulicama nije tekla voda, bukvalno u potocima. U pojedinim delovima grada nosila je smeće i kontejnere, a u trenucima kada su naleti vetra i kiše bili najjači, bilo je zastoj u saobraćaju. Dakle, automobili i vozila gradskog prevoza bukvalno su stajala. Međutim, najveću materijalnu štetu u sinoćnom nevremenu pretrpeo je parking ovde na Mirjevu. Ja ću se, Majo, na trenutak skloniti iz kadra kako bi snimatelj pokazao kako zapravo izgleda to parking mesto. Dakle, taj deo asfalta u Mirjevskom bulevaru preko puta, zapravo u Šejkinoj ulici, bukvalno je potonuo. Upravo se nalazi, mogu reći, ogromna rupa jer je sav asfalt bukvalno potonuo. Dakle, on se nalazi nedaleko od stambene zgrade i vrtića. Ono što smo mi uspeli da saznamo, nijedan od parkiranih automobila nije pretrpeo štetu. Poslednji auto je jutro sklonjen sa ovog parking mesta. Ja sam pomenula da se ovaj parking zapravo nalazi pored vrtića. Međutim, kako vidimo, roditelji dolaze po svoje mališane, prolaze potpuno normalno. Ovo mesto jeste, moram reći, obeleženo crveno-belom trakom, ali moram reći da ipak nije obezbeđeno.
ono može da se prođe, ali naravno i stanari i roditelji čije deca ovde idu u vrtiću su oprezni. Ja ću reći da je jutros rano ovde dolazila i vatrogasna služba. Oni su, kako su nam rekli stanari ove zgrade preko puta i susedne zgrade, gde je voda ušla u podrumu, ispumpavali tu vodu. Moram na kraj reći, na samom kraju ovog uključenja, i pomenuti da je najava Republičkog hidrometeorološkog zavoda da nas do kraja dana takođe očekuje kiša, ali neće biti nevreme kako je bilo juče. Međutim, za sutra se najavljuje mnogo jače nevreme praćeno gradom, kako kažu u čitavoj Srbiji. Kako kažu, na snazi je i narandžasti meteo alarm, a on zapravo znači da svi trebamo da budemo na oprezu. Majo? Hvala mnogo, Radice. Hvala i tebi, Katarina. Bile su ovo naše reporterke Radica Stevanović, koja nam se uključila iz Beograda, i Katarina Radović sa izveštajem iz Novog Pazara. Uoči glasanja u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija o rezoluciji o Srebrenici, predsednik Republike Srpske Milorad Dodik preti zahtevom za mirnim razlazom sa Federacijom Bosne i Hercegovine. Vlasti u Srbiji su svoje neslaganje već iskazali, i to u Beogradu na vodi, ali i na bilbordima širom glavnog grada. Mi nismo genocidan narod. Pamtimo. Ponosna Srbija i Srpska. Mi, građani Srbije, dobili smo poruku sinoć, i to na Kuli Beograd. Danas i na bilbordima širom Beograda. Nema potrebe da se oglašava ni na kulama, ni na bilbordima, jednostavno. I stvarno nismo genocidan narod, to dokazuje naša istorija. Nismo, šta drugo da kažem. Ja sam prošao to i znam kako je. Bio sam u ratu. Jel mislite da je potrebno da se to sad objavljuje po bilbordima Kuli Beograd? Ne. Ja mislim da treba, i treba svi da shvatimo da je to tako. I dok je u Srbiji u fokusu rezolucije o Srebrenici, Crna Gora se sprema da odgovori rezolucijom o Jasenovcu. Tu rezoluciju o Jasenovcu nije niko ni pominjao, niti se o Jasenovcu raspravlja u crnogorskoj javnosti, dok nije tema postala rezolucija o Srebrenici. Kad je crnogorska vlada se izjasnila da će podržati tu rezoluciju, onda je kao kontra tome, odnosno odgovor tome, i kao neki vid satisfakcije od strane političkih partija koje podržavaju vladu, iako nisu akteri na ministarskim pozicijama u vladi, dakle Nova Srpska demokratija i Demokratska narodna partija, koje su naročito bliske režimu u Srbiji, dakle SNS-u. Što se tiče Jasenovca, tu dileme nema. To je bio genocid nad Srbima, Židovima, Romima. Ova formulacija je, ja mislim, nespretna i u nekim oblicima netočna od Skupštine Crne Gore, a usto je svima jasno da je napravljena zbog toga da opravda glasanje Crne Gore u Ujedinjenim nacijama. Vlada Crne Gore podnela je amandmane na nacrt koje su Ujedinjene nacije prihvatile. Vučiću naročito smetaju amandmani koje je Crna Gora podnela na tu rezoluciju, jer mu značajno sužava je manevarski prostor za iskorišćavanje te rezolucije. O rezoluciji o Srebrenici glasat će se sutra u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Nadam se da će se situacija smiriti. Haški sud je to donio, tu presudu. Više manje su to, ja mislim, svi neki prihvatili, neki su probali to osporiti na način da su falsificirali. Ja zaista ne očekujem nikakvu eskalaciju. Dakle, mislim da je ovaj pritisak koji trenutno postoji, koji vrše primarno Vučić i Dodik, prije svega za unutrašnje političke potrebe. Dakle, nije Srbija, a kamoli Republika Srpska, baš u prilici da bira, niti je okružena pouzdanim saveznicima. Irena Štikovac, Televizija Nova. Istek roka za konačan spisak učesnika lokalnih izbora nije označio kraj političkih peripetija. Naime, lista Kreni promeni ipak neće biti na glasačkom listiću za opštinu Vračar. Lider pokreta Kreni promeni, Savo Manojlović, za obaranje liste, čuli ste to već, optužuje Dragana Đilasa, a prvi čovek Stranke slobode i pravde odgovara mu da on sa tim nema nikakve veze.
kreni promeni, ipak neće krenuti na izbore na Vračaru. Ono što se videlo iza toga jeste da je ova lista oborena sinhronizovanom akcijom Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića, tako što je advokat koji je ovo podnosio zapravo povezan direktno sa gospodinom Đilasom. On je zastupao pre toga i firmu JSP 2020. godine. Čovek... Imate, samo da završim, imate u CINS-u tekst gde zastupa JSP firmu koja je radila spotove tada Bojkot. I to vam je dokaz da on radi SSP. Da on... Međutim, ta firma ove navode oštro demantuje. Ni audio i video produkcija, kao ni ja, nikada nismo radili spotove za stranku Slobode i pravde. Za gospodina Vladimira Tupanjca do sada nisam ni čula, a kamoli ga angažovala kao advokata za JSP produkciju ili mene lično. U tekstu CINS-a na koji se doktor pravnih nauka Manojlović poziva, nigde tako nešto ne piše. Demanti stižu i od Vladimira Tupanjca, advokata, ali u ovom slučaju birača sa Vračara, koji negira bilo kakvu vezu sa Đilasom i sa Vučićem. Žalbu sam podneo kao birač, odnosno kao građanin, u svoje lično ime, a ne u tuđe ime, kako mu imputiraju režimski tabloidi, a sad i svi ostali. Reagovao sam jer sam imao podatke da lista na Vračaru nije u skladu sa pravilima. Na Vračaru jedino i imam pravo da podnesem žalbu, jer mi je tu prebivalište. I tako je fokus umesto na odbačene liste prešao na, kako je sebe nazvao u objavi na X-u Dragan Đilas, dežurnog krivca. Ne znam advokata Tupanjca koji se žalio sudu, nikad ga u životu nisam video, ali iz medija i sa mreža znam da lista Kreni promeni na Vračaru ima 230 potpisa manje, od zakonskog minimuma, da ima dva fantomska kandidata za odbornike koji su menjali prebivalište, kao i da doktor pravnih nauka nije ispoštovao zakonom predviđen odnos žena i muškaraca na listi. Dok Manojlović tvrdi da su njegove potpise preuzimale fantomske liste, zbog čega nisu imali dovoljno potpisa, sa one prave vračarske povukla se voditeljka Ana Grubin. Navodno ona je bila jedna od dve osobe zbog kojih je lista povučena. Za pravnike, u teoriji, situacija vrlo jednostavna. Činjenično gledano, treba samo zapravo utvrditi da li je zaista sakupljen dovoljan broj validnih potpisa, a to je 600, i sa druge strane, da li postoji 40% na listi osoba koje su manje zastupljenog pola. Dakle, ako postoje, onda ta odluka svakako jeste, ako su ispunjeni svi uslovi, onda takva odluka svakako jeste nezakonita. Ako bilo koji od tih uslova nije ispunjen, to zaista jeste uslov da takva lista ne bude proglašena, odnosno da padne uslovno rečeno. Međutim, praksa se i ovog puta od teorije udaljila, a legitimnost čitavog izbornog procesa postala vrlo upitna, zaključuje advokat Rajić. Marija Čanković, Televizija Nova. E dobro, među nama danas moje kolege, njima je ovaj naš studio toliko poznat teren da za malo da skrenu na svoje redovno radno mesto, a evo meni već veliki osmeh na licu zato što su tu moje kolege iz mentalnog razgibavanja, ili ti da budem preciznija, Marko Stepanović i Srđan Jovanović. Dobro mi došli. Bolje te našli, mi smo odavno skrenuli, Majo, tako da ovo malo skretanje ka ništa, to ali ne jeste. Ovo malo skretanje ka među nama, to je potpuno u redu. Jeste malo šizofren ovaj dolazak popodne na televiziju. Aha. Pa još ne idemo u svoju scenografiju, nego u tvoju. Pa mi sve nešto neobično. Ali, ja sam rekla, možemo da sednemo i tamo, ako vam je prijatnije. Da, mogli smo, nije, nema problema. Da. Sad nam uši tamo i kamerman i ovo sve. Svi pa, ovi nam prešli tamo. Mi to tako organizujemo. Eto, ako niste znali kako funkcioniše popodne, evo to je. Posle to sve je da vrate na svoje mesto. Jeste. Uvijek smo se pitali ko sedi, ko pomera te stolice, šta se dešava i evo sad. E, ali dođu gosti i gledaju ove vaše autobusčiće i to da vam prijavim. To je neverovatno koliko poruka smo dobili, gde ste kupili, da li možemo da dobijemo za dete, za babu, za bebu, za bilo koga. Sve su probali da nam otmu, ne damo. Ne damo, autobusi su naši. Pa kad ti dolaze političari, malo provoze. Pa se zapale kad ih oni voze. Brm, brm. Ostane to brm, brm nekako uvek u ljudima. Jel vam izgleda dan, politika, realnost, jel vam izgleda drugačije popodne nego ujutru?
Da, jezivije. Jezivije, još. Ujutru mi kad dođemo, uglavnom su to stvari od prethodnog dana ili aha, nešto još što smo mi planirali. Tako da do popodne već... A jeste malo i sneni, pa onda... Ima i toga, da, ima i toga. Ja sad evo još malo, 15-20 minuta posle tvoje emisije, ja ležem već, ono, da, radila si jutro. Sprema za sutra, da. Uđeš na drugi deo slagalice i spavanje. I spavanje. Ja bez ikakve šale, ja se toga sećam. Ja sam se samo smejala. Meni iz nekog razloga, valjda mi bilo nadrealno to kad sam ja na poslu. Dobro, nismo, što bi rekao knezu Praskozorje, mi smo od 9. Pa dobro, znam, ali... Mislim, nije toliko strašno, jel? 9 u programu ne znači buđenje u 10:09. Tako je, mislim, bravo, da i to objasnimo ljudima. Mi se ljudima često probudimo oko 9:20 u sred programa. Vidi, ja vodim emisiju. Znači... I ide to u nekom autopilotu. Ali da, svašta se izdešava, recimo, od kraja naše emisije pa do početka tvoje. Aha. To je onako ozbiljan broj događaja svakog dana. Nije... Raspadnu se koalicije, naprave se nove. Da. Padnu neke liste, dođu objašnjenja. Šta se desilo? Padaju liste ko kiša. Dakle, dobro, evo, ajde, šta se desilo, na primjer, od juče pa do ove emisije u kojoj smo nas troje sada zajedno? Desilo se i objašnjenje žene koju dobro znamo, Ane Mihajlovski, koja kaže, ona Ana Grubin koja je prijavljena kao fantom, to sam ljudi ja. Ne znam, jeste videli to ja sam video, da, na njenim društvenim mrežama. Ana je dala jedno objašnjenje zašto je sama... otišla sa liste, sklonila kreni, sa liste, promeni, ona je jedna od tih osoba i kaže ovako, kaže, odazvala sam se na poziv, evo to je taj njen post, odazvala sam se na poziv na listu u znak podrške jednoj novoj inicijativi, nije moja dužnost da se bavim novim zakonom, već je to radila pravna služba koja je za to zadužena. I kaže Ana, ako ja ne mogu posle ovog cirkusa da shvatim ko je u pravu, ko je ispravan, a ko je pokvaren, onda sigurno ne mogu to da objasnim nekoj drugoj osobi i objašnjava dalje, ja nisam nikakav fantom pobogu. Ona ovde kaže, normalna žena da je kupila stan i preselila se na Vračar u decembru ove godine, ali zaista kakve to veze ima sa njom? E pa sad očigledno ima i meni je potpuno neverovatno i jako me rastužuje i mi smo jutros pričali o tome. Sada ponovo, evo, cela kampanja prolazi oko pitanja da li je trebalo izaći na izbore ili nije trebalo. Pa sad imamo liste. A izbori sutra. A izbori su sutra, a mi se i dalje objašnjamo i ljutimo na sudiju i kao i 7-8 dana do kraja mi dalje, umesto da čujemo kako će neko reši saobraćaj, zagađenje, da li će neko da zaustavi i rušenje sajma i ostale stvari koje nam se u vidu Expoa nagoveštavaju. Mi pa dobro, da... sad vidiš da neće. Ja? Ne, ja baš smo jutro s nas dvojice to komentarisali kao ljudi, sve što ste imate, a kažete vi u opoziciji jedni drugima, recite 3. juna. Pa i ovo što je bilo s listama i ako je bilo nekih problema i ko je kome podmetao nogu, ali ajmo do 2. juna kao malo da se... Kao i do sada glumite da je sve u redu. Ja? Kao da je sve u... da. Okay, međutim, izgleda da ne vredi. Ne vredi. Razvedeni roditelji na rođendanu deteta. Znači, smeškajte se barem. Eto, dok ne prođu to trećeg, posle se... Ali recimo, to bi mogle da budu neke lekcije. Koliko se palo, Srđane? Mislim, ono, koliko se palo na tim lekcijama koje bi stvarno trebalo da budu jednostavne? Vidi, nije što se palo, nego što se ponavljaju te greške. Dakle, ja nisam nešto politički previše pismen. Mene ovaj dobri čovek uvukao pre 3 godine u ovu priču da pratim politiku zbog posla. Pa dobro, naučio si da čitaš nekako, i pišeš, jel? I sad nekako, ono, zdrava osnovna logika kaže, dobro, narod vam je rekao, ujedinite se, vi ste se sad ujedinili, 17. decembra, razjedinili. I sad kreće, dakle, recept Vučićev, to smo jutro spominjali, sitno seckana opozicija. Znači, to je onako na Lego kocke. Aha. Znači, rastavio ih je sve. I nekako mi se čini, ponavljamo iste greške, prođe mi mladost dok se svi napiju kafe, što kaže u Buretu Baruta i Sergejev lik. Evo, i ti i ja dugo pratimo i kao novinari kampanje i ovako kao građani. Jesi ti sećaš neke kampanje u kojoj se ništa nije dešavalo? Ja ne znam da li ovo može da se nazove kampanjom, iskreno. Odlično, da, predizborni dani, dovoljno je. Ovo su predizborni dani. Mi zaista ovde ne vidimo aktivnosti, komunikaciju sa građanima, bilbordi postoje samo jedne vrste. Evo, ja te pitam, rasprave u nekakvim medijima. Pitanje za tebe, kako da razlikujemo političkog analitičara od lidera opozicije? Mudro pitanje.
I jedni i drugi sede ovde, iznose, smatraju, misle. Znaš, meni je sad žao što i mi nemamo na vaša Viber uključenja pa da nam kažu ljudi. Verovatno ima pametnih ljudi da nam objasne. Ja nisam mogu da verujem koliko pametni. Mnogo pametniji od nas dvojice nas gledaju. Pa i oni kažu šta se ovo, ništa se ne dešava. Kaži mi kada se ljudi jave i kada, pošto sa vama komuniciraju, meni je to onako jedan od omiljenih aspekata vašeg programa, je li imate utisak da je ljudima jasno da oni znaju, na primer, ako izađu drugog u Beogradu, šta čine time? Ako ne izađu, šta čine time? Je li im jasno što će u Novom Sadu svi izaći, a što u Beogradu neće? Je li im jasno šta se dešava u Nišu? Je li im jasno kako funkcioniše, kako ljudi to shvataju? Naša publika, mora se pohvaliti, stvarno jako inteligentna i oni otprilike reaguju na sve te stvari kao što reagujemo i mi. Prilično razočaravajuće i samo što ne kažu, pa dobro ljudi, jel ne možete da se dogovorite jednom da uradimo posao, pa kada ovo što sad imamo na vlasti ode, daj onda se podelite, pa se... Mislim da i građani sve više shvataju to i ti kad pogledaš i reakcije, na primer, kako oni i po mrežama, a naročito kod nas u emisiji, kako reaguju, samo što ne kažu, čekajte, ste normalni, mislim. Mm-hmm. I da li je moguće da ponavljamo, avgust ne radi, znači, kao svaki put... Nije samo to, ovo majno pitanje, da, kako oni razumeju zašto se izlazi ovde, ovde se ne izlazi, to je pitanje za veću ocenu. Aha. Znači, to je ono koje ne rešavaš ako ne pucaš na da si Vukovac sve petice. To je matursko pitanje. To je matursko, znači, to sad kao ova četriću, ovo za peticu, meni neće ja ni da pokušao. Ja verujem, ovo što si pitala, verujem da ni u mnogim političkim organizacijama koje bojkotu beogradske izbore, na ostali izlaze, nije im najjasno. Šta se dešava. Znaš šta sam sad htjela da ti kažem? Ja pomenuli smo Anu Mihajlovsku. Ja nju razumem. Ja razumem o čemu ona piše. I razumem jednu vrlo onako poštenu izjavu. Čekajte ljudi, ako ja ne mogu da shvatim, nije fair da nekom drugom objašnjavam. Ja mislim da su ljudi, da mnogo ljudi se osjeća upravo tako. Ali koji će biti, Srđane, mislim sad ono kao Baba Vanga pitanje, ali šta misliš, koji može biti rezultat takve jedne zbunjenosti? Mare, daj pasulj da je pogledaj. Šta te još zanima? Ili nekom čoricu za kapu. Vidim ti ovde koaliciju. Ne, nego, jel misliš da će reći ajde ipak da izađemo pa da vidimo šta će biti? Ili će reći muka mi je od svih vas, ostaću kod kuće? Mislim, šta negde misliš šta je bliže? Pa, siguran sam da će u odnosu na 17. decembar biti manja izlaznost bar ovih opoziciono nastrojenih glasača, jer se opozicija svađa. I nekako šalje jednu poruku, ovi su zlikovci, mi smo u pravu, mi smo, ne znam. Znači, mislim da je trebalo da bude jedinstven stav. Izlazimo, ne izlazimo. Plan, ako ne izlazimo, šta radimo? Idemo na ulicu, ne damo nikom da glasa, borimo se, šivamo se s policijom. Šta je plan? Bojkotujemo, nemo, gandijevski metod, ništa od toga ne vidimo. Mi smo u mnogim epizodama govorili kad je to bilo, dogovorite se, ili svi bojkotujte, ili svi izađite. Nemojte samo da pola-pola bude. To se desilo. Mi nekako sve što ih molimo da ne urade, oni baš to urade. Možda da prestanete. Možda stvarno da više se ne mešamo mi. U te političke prilike. Tako je, ali recimo, mislim da će biti potpuno različite okolnosti. Evo, u Novom Sadu, ti ako slušaš njihove političare tamo, oni će reći, ljudi, mi smo završili tu priču, bojkot, ne bojkot, mi idemo svi zajedno, hvala, doviđenja. Tako je u Valjevu, u Novom Sadu skoro većina ide i oni tamo o tome ne raspravljaju. Mi ovde vodimo neku beogradsku našu priču. Mi se u našem stand-up nastupu, odnosno u razgibavanju, uživo zezamo stalno da smo mi Beograđani nešto šugavi jedini ovde. Jedino nas neće do slobode. Ovo sve ostalo očekujemo kao 3. juna radosti u Novom Sadu. Kad odeš pričaš ljudima, oni su puni entuzijazma. Niko ne razgovara više, jel trebalo, nije trebalo bojkotovati. Utakmica je počela i ne ljutiš se više na sudiju. Gotovo je. Okej. Okay. Jeste teren ovakav, Vučić napada na dole i na gore, 3 razlike je za njega. Lopta je njegova. I još je on davi, onako davi, pa je šutirao u aut, pa polako, polako. Doveo si me sada do jednog pitanja. Da li je za ovu vlast Beograd toliko već rešena stvar i gotova priča da se glavni akter vlasti uopšte ne pojavljuje u kampanji? Ne, nepotrebno je. Na koga kao glavnog aktera misliš? Na predsjednika? Pa on trenutno kao ne u Matrixu vodi neke više paralelna radnja. Ali ranije je on vodio svaku bitku. Jeste. Jel ova već toliko rešena da nema ni potrebe da se on zamajava time? S obzirom da on vidi da je bojkot, verovatno dobija na dnevnom nivou istraživanja, pa kaže, dobro, neće izaći, ne znam, ako je... Batali Beograd, dajmo miting u Novom Sadu. Tako je, daj da vidimo šta možemo da pojačamo.
Ovde, očigledno, ja slušam, Šapić planira da sruši most stari u junu. Jasne. Krug dvojke neće biti. Znači, sve što ima veze s Beogradom ima da nestane sajam, krug dvojke, jel? Sve što je više. I umesto tome da se, smo svi sa tome posvećeni, mi dalje pričamo da li je prošla lista, nije, ko je dobro, bio... Dobro, ali sada moći ćemo da se posvetimo 2027. Tako je, tako je. Sad imamo 3 godine da se opustimo i da uživamo... Neposvećivanja. Tako, da, izbora više da, neće biti. A samo fali da nam pusti onu muziku iz spa i wellnessa, ono, znaš, neke fine melodije dok mi odumiremo. I mirišljavi štapići i da uživaš. A muve nam idu oko lica, već osjećaju, orlovi su tu sleću. A što je apsolutno... Jer seti se, pre 17. decembra bila je samo priča kao Beograd, da dobijemo Beograd. Ovo ostalo teško, ali Beograd skoro izvesno. Sad jedino Beograd je izvesno da neće opozicija kao dobiti. Mada, ja nekako verujem da će mnogi Beograđani u subotu popodne 1. juna da odluče. I koliko da preseku. Da preseku. I koliko god im je sad muka, pretpostavljam da će u jednom trenutku da kažu ok, ajmo, idemo, nije više ni bitno ko je od opozicije, daj ovo da zaustavimo, nema gradonačelnik baca telefone ljudima po zemlji i ne znam svašta hoće još drugo da radi, daj to da sprečimo, pa ćemo ove naše razmirice da rešavamo od 3. juna. I da se to nekako, koje su liste tu, ljudi će možda se opredele. A možda, evo, ako još 7-8 dana potraje ovako da nema nikakve kampanje, možda se stvarno ljudi potpuno u sebe povuku. Pa o čemu pričamo? Pa kada je bude? Kada je bude, u četvrtak sledeći počinje izborna tišina. Znači, nije to ni... Pa tako je, da. Bukvalno. E sad, jel možete i negde da percipiraš vašu emisiju 3. juna? Pošto to što vi radite, mentalno razgibavanje, mu dođe kao potpuno kontraproduktivno. Možda treba manje se razgibavati, možda treba se više fizički. Uljuljkati, jel? Ja predlažem da se treće spojimo sa Shopsterom, pa da reklamiramo neke proizvode, bar nešto da se proda, jer ne vidim, znaš, ovo nismo... Drugu svrhu. Pa ne vidim nekako, verovatno, treće, šta, to je ponedeljak, 3, izlaze rezultati, SNS slavi, mi smo ono, tu sedimo i kao, a, dobro, ajde, ne znam. Izađite na izbore, ljudi, nemam pojma. Nema, opet nema druge. Iako su, recimo, argumenti... Čekamo sledeće izbore. Tako, ako su argumenti, iako su argumenti za to da li treba na ovakve izbore izaći, sve ovo, evo i mi o tome pričamo, zaista su ti uslovi ovako. Kao u Venecueli za vreme Čaveza, jel? Ali ne vidim drugi način. Ovi ljudi koji bojkotuju, ja prihvatam njihovu argumentaciju, ali ničime nisu... ubedili da sad nešto drugo ćemo da uradimo. Šta je druga borba? Ok, ovo izlazimo, pa se brojimo, pa ćemo da vidimo šta će bude. A kad bojkotujemo, šta onda radimo? Da. Pomenuli ste, sad je on, nije gradonačelnik, već onaj privremeni organ, pa na čelu privremenog organa, je li Aleksandar Šapić. Ne znam da li ste videli današnju najavu koncerta Rammstein? Ne. Ne? Ne? Pa obradovaću vas. Dakle, koncert čuvenog benda Rammstein je u okviru Beogradskih dana porodice. A, koji već traju dugo i vidim, ovako, velika je posvećenost. Ne, a postoji li nešto prikladnije za Beogradske dane porodice? Duhas! To je pesma o maloj deci. Da, nije baš. Samo nemoj blizu scene deci. Ali čekajte sekund, ja se stvarno ne šalim. Koncert Rammsteina jeste u okviru Beogradskih dana porodice. Sećate se, očuvanje tradicionalnog duha do porodičnih vrednosti, čemu služi ovaj mesec dana i to. Jeste. Moje konačno rešenje je Rammstein, jer oni pevaju o porodici, porodičnim vrednostima. Inače, ne znam da li naši gledalci znaju da danima već to traje i da ima po 5-6 ljudi svaki put, to su neki koncerti, nešto. 2 meseca, dani porodice. Dani bilo je 20-ak na otvaranju, ja sam slučajno tada prolazila. 20-ak na otvaranju? Bilo, da. Ako odeš sam, sada, na kraju festivala dani porodice, naći ćeš i porodicu, osnovaćeš, nađeš neku tam, nemam pojma, probaš. Pa dobro, to dani Nick porodice. Nick Cave je bio ili dolazi u taj deo? Mislim da on nema veze sa danima porodice, da, konkretno. Bojim se da. Ali Rammstein svakako i jeste, mislim, prikladniji u celom tom ambijentu. Otvaraju The Doors ili ti dveri, znaš, ironijsko porodične vrednosti, tako da biće sve jedan spektakl za porodice. Pa kao nas čeka na zemlji ako Beograđani ništa ne preduzmu sami. I to više nije ni nešto gurnuto po tepih kao pa ne znamo šta će bude. Ne, ovi su nam ljudi sad tačno rekli šta će da se dešava u naredne 3-4 godine i kako će da preoru ovaj grad. Prema tome, nema nam druge. Ja bih predložio samo na koncertu Rammsteina uz porodične vrednosti deli se Bojanka Alistair Crowley. Na primjer, čisto. Pa, ali dobro, to su sve dobre ideje. Odlične. Porodica treba da pravi uz porodični život. Da, da. Biće svakako zanimljivo. Ali ti si malo pre, Marko, i rekao, mi ne pričamo o stvarima koje imaju veze sa Beogradom. Mi ne pričamo o mostu, mi ne pričamo o zagađenju, mi ne pričamo o kanalizaciji koju pola Beograda i nema. Mi
ovoga puta srbujemo kada su i beogradski izbori u pitanju, pa smo imali te najave da je ovom glavnom gradu potreban srpski gradonačelnik, pa smo onda imali najave da treba izmestiti grob, tako je, Josipa Broza Tita, kuću cveća. Pa me zanima, kako to vidite? Jel sad to pronađena kao tema koja eto, najviše boli Beograđane, pa da će to biti nešto na osnovu čega će ljudi da se izjasne na ovim izborima? Ja iskreno mislim da oni nemaju ništa što bi pametno smislili, pa aj sad kao da uništimo ovo što je neko izgradio. Aj se stidimo sada kuće cveća ili ne znam šta, botaničku baštu recimo, to je divno za izmestiti i sagraditi. Ne znam, stambeno-poslovni kompleks. Nekino je neboder još. Znaš, ima tu te prirode koje još treba poseći. I verujem da oni kad pogledaju, znaš, zavisi ti od toga kakva ti je konkurencija. Ako opozicija nudi nešto, ti mora nudiš nešto bolje. Sećamo se, dovodili su bre Rudolfa Giulianija u početku. Sad više nikog ne dovedu Xi Jinpinga, islikaju se malo, pokažu mu tu Beograd, ništa sa Šapić, samo priča šta će se ruši, šta će skloni. Tako da mislim da im je slaba konkurencija i nema potrebe. Da li su jedan go igraju bunkir? Ja mislim da Vučić svakako vodi i kampanju za ove izbore, iako ne učestvuje u tome, čak je napravio jednu dobru varijantu. Nemojte za njih ni da me pitate, muka mi je, više ne mogu da ih slušam. Mir i opozicija. Mir je i sama si rekla, toliko je kao da mu je sve jasno. Međutim, on naravno vodi kampanju, a njegova kampanja je Kosovo u Savetu Evrope, rezolucija o Srebrenici. Evo, ja sam sad slušao na radiju dok sam dolazio u kolima, evo, tamo vodi veliku bitku, da mi ne budemo proglašeni za genocidni narod i tako dalje. I mnogo će se bolje to primiti kod njihovih birača, nego da sad Šapić ide i da objasni šta će onda uradi u Beogradu. Mislim da to ljude koji za njih glasaju nešto mnogo i ne dotiče. Prosto oni imaju razloge zašto za njih glasaju. Ništa, momci. Šesti i koliko mu dođe? Šest i pet, vreme za onu šolju toplog mleka. Ništa, mi lagano. Sad ćemo i crtač. Pa vas gledamo sutra i slušamo sutra. Puno vam hvala što ste bili naši gledali. Hvala tebi što si nazvala. Hvala najljepše. Moje kolege iz mentalnog razgibavanja su bile danas među nama. Idemo mi kratko na reklame. Srđane, sedi, a onda slede i ove priče. Čućete šta kažu u dolini Jadra na vest da su Srbija i Evropska unija na korak od realizacije trgovinskog partnerstva u eksploataciji litijuma. Jesu li nesreće? U beogradskom javnom prevozu postale sve učestalije. A o svom novom albumu posle 9 godina pauze uživo danas razgovaramo sa Acom Pejovićem. Među nama smo ponovo. Pravni zastupnik kompanije United Media Miloš Stojković izjavio je da u prvostepenoj odluci sud u Švajcarskoj nije ni odlučivao o suštini spora između Telekoma Srbije i kompanije koju zastupa, jer je Telekom zakasnio sa tužbom. Stojković je tvrdnju direktora Telekoma Vladimira Lučića da će drugostepeni sud sigurno poništiti odluku prvostepenog nazvao spekulacijom. To je proceduralno oborena presuda, dakle ovde je u pitanju prosta matematika. Trebalo je izračunati rok od 6 meseci. Ako nakon toga podnesete tužbu, svakako ste, kako se ono kaže, prekludirani, odnosno ne možete više da vodite spor o suštini stvari. I suštinski, barem je to moje mišljenje, jako je teško da drugostepeni sud sada kaže da je prvostepeni sud pogrešno izračunao rok, jer je zapravo cela stvar rešena na taj način. Prvo, nemamo ovu potvrdu zvanično da je sama žalba podneta, a drugo, ne može Telekom Srbija sada procenjuje viđanje drugostepenog suda u odnosu na pitanje roka. Dakle, treba da pogledamo kako će se odvijati taj postupak i šta će na kraju u ostalom drugostepeni sud da odluči. Pri kraju su pregovori između Srbije i Evropske unije za nabavku litijuma iz doline Jadra. To je rekao nedavno potpredsjednik Evropske komisije zadužen za zelenu agendu Maroš Šefčović. On je naveo da se rešavaju poslednje pravne prepreke za to pre nego što se ostvari trgovinsko partnerstvo između Evropske unije i naše zemlje. Litijum iz doline Jadra prodavaće se u Evropskoj uniji. Međutim, ima jedna mala prepreka. Rudnik, niti bilo kakve dozvole za njega, ne postoje. Tačka stavljena na poslovanje Rio Tinta u našoj zemlji ipak je samo zarez. To što oni planiraju da potpišu,
neka dobro razmisle pre nego što potpišu. A to je poruka ovoj našoj aktuelnoj vlasti i ljudima koji treba da potpišu. Jer taj potpis znači smrtna presuda državi Srbiji i bukvalno povlačenje naroda u građanski rat. Iz kompanije Rio Tinto ističu da je sve oko rudnika u nadležnosti vlade i da oni pripremaju studiju procene uticaja na životnu sredinu na kojoj je, kažu, radilo preko 100 domaćih i stranih stručnjaka. Kompanija Rio Tinto veruje u ovaj projekat i veruje da može i mora biti realizovan u skladu sa najvišim standardima zaštite životne sredine. Odluka o budućnosti projekta isključivo je u nadležnosti vlade Republike Srbije. U ovom trenutku projekat Jadar nema potrebne dozvole i odobrenja za nastavak izgradnje rudnika, tako da ne možemo govoriti o konkretnim datumima kada će finalni proizvod biti dostupan. Ministarka rudarstva u vreme masovnih demonstracija Zorana Mihajlović sakrivanje od javnosti dogovore sa EU ocenjuje kao veliku bruku. To je bruka i Evropske unije i Srbije. Dakle, kako je moguće ako postoji sporazum da ne možemo da ga vidimo? S druge strane, da znate da svaki sporazum, ako je sporazum, znači ako je memorandum, ne, ali ako je sporazum, on mora da se nađe na vladi Republike Srbije i mora da se nađe u parlamentu. Dakle, to je način da se reaguje, očito druge institucije ne reaguju. Ona je za nas i tekako odgovorna i verovatno jedna od najodgovornijih osoba zbog projekta Jadar. Ona kaže da je bruka vlade i Evropske unije što mi nemamo pravo da vidimo taj sporazum koji je ministar Dačić potpisao. Ona ne kaže da je bruka i sramota da recimo zapisnici sa sastanaka koje je o projektu Jadar ona predvodila nisu dostupni nama na uvid. Meštani Gornjih Nedeljica od početka upozoravaju da je kompanija više nego aktivna u njihovom kraju i da su sve odluke o navodnom prekidu projekta predizborne farse. Zato svakodnevno organizuju stražu koja čuva polja u selu. Čuvamo polje. Čuvamo da ne ulaze, da ne upadaju ljudima u parcele i da jednostavno vidimo šta rade ovdje, zašto se motaju, projekat je ukinut i oni odavno su već trebali da prestanu da se bave temom rudnika, ali oni i dalje projektuju rudnik i planiraju šta da stave u smislu infrastrukture. Rio Tinto prisutan je u Srbiji pune dve decenije. Na zvaničnoj internet prezentaciji navode da bi projekat Jadar bio podzemni rudnik u skladu sa svim ekološkim standardima. Međutim, brojni stručnjaci se sa tim ne slažu, a procena uticaja na životnu sredinu još uvijek nije predstavljena. Đorđe Mijailović, Televizija Nova, Gornje Nedeljice.